Pred vama je remont. Da li znate tačno, s obzirom na planove na vaše angažovanja, kada počinje, kada ste ga zapravo vi planirali? S obzirom na ovakvo angažovanje i u tom smislu neizvesnost, da li ćemo moći uopšte da uđemo u remontne radove s obzirom na potrebu elektroenergetskog sistema za električnom energijom, zaista je pod znakom pitanja, ali po planu, onom koga usvajamo još krajem prošle godine za ovu godinu, remont bi trebalo da počne 17. septembra i da traje do 11. oktobra, dakle 25 dana. Ja verujem da će tako i biti i da će ovaj period vremenom da prođe. Naravno, bit će prilike da razgovaramo o remontu detaljnije, samo ukratko, dakle, da li on zahteva ove godine neke posebne radove ili to uobičajeno? Ove godine je uobičajeni remont i bit će najveći deo remonta posvećen pripremi za veliki remont koji se očekuje tokom naredne godine. Koliko para će vas to koštati sada? Redovni remont košta recimo 10-12 miliona dinara.